Ali svugde u svetu ti VIP klubovi koji su stvarno ono, provode, boli glava, svi oni i dalje imaju taj neki lagani, taj retro disco fazon. Znači ta muzika i dalje se sluša ta neka muzika koja se sluša, znaš, to su ti, nemam ništa protiv ovoga, naravno, ali u mom stanju, tih nekih stanja koje sam imao, nikako mi taj stroboskop nikako mi ne dozvoljava mi da se normalno ponašam. Jer vidi, majke Bože, došao par puta, sam gostovao po diskotecama naše klube, sam mora da dočara kako sam hodao. Znači onako još malo popije, sve dođem sad na stezgu, izlazimo i oni najavljuju, Aca Luka, jede kroz diskoteku, vam pustio, ono sve pa ja ovako. Ne može treperi. I onda tako da nekako mi to smije, ja sam ovako malo više da ovo suptilnije te varijate. Ali